Kako ćemo biti jači ako stisnemo zube kad snaga na usta ulazi? Ovo ne pije vodu, pije nam krv na slamku. U mraku svašta može da upadne u oko. Kod nas ima slobode govora, ma nemoj da pričaš. Ne štedite sirotinju, imat ćete je više. Mislimo na budućnost, sami sebi kopamo grob. Imamo najbolje ocjene u regionu, pa je sasvim jasno zašto smo najsiromašniji. Živimo u potrošačkom društvu. Još malo i potrošit će se. Poslanici najviše govore o nama, iako nas nikad ne pomenu. Živimo tako dobro da to nije za ljude. Kad gledaš kroz prste, dlan ti je na ustima. Rđava dela se ispaštaju na onom svetu, a dobra na ovom. Tek kad umre, istina ispliva na površinu. Nisam pametan zato što se družim sa pametnim ljudima, već što izbjegavam budale. I za kraj prvog bloka, šarene laže su sve crnje. Dobro jutro, Goran Radosavljević, aforističaru, dobro mi došli. Hvala. Jeste dobro? Jesam. Putni pravac Beograd-Pazova je prohodan, dobro ste došli, svi oni koji žele da putuju za Beograd mogu slobodno da putuju ili tako? Nema zastoja u saobraćaju? Nema zastoja u saobraćaju, put je prohodan, a ja sam se uplašio u početku da sam promašio, mislio sam da će otići do Rume, ali dobro, posle Banovaca naravno skrenuo sam. A, došli, sam znao da... došli ste autoputem? Jeste autoputem, sve u redu. Na Batajnicu ne možete, to znate, toga više nema, ako ćete recimo do Batajnice. Znao. E, sad da put znate. Put je prohodan, danas je u Pazove pijačni dan, tako da izvolite. Jo, volite da idete na pijacu? Naravno, naravno, volim da idem na pijacu i ja kažem, moja baba je zelenaš, prodaje zeleniš na zelenoj pijaci. Vi niste krenuli babinim stopama? Ne. U stvari ne znam, kažu Sterija, Sremac, Nušić i moja baba. Pogađate, svi su imali brkove, tako da... Ako je moja baba bila u Svetu Satire, zahvaljujući brkovima, onda ja sam u Svetu Satire, znači moguće da sam krenuo babini stopa. Dobro, evo gledamo ovdje, dosta ste toga objavili, od 93. ili tako? Pa, ja sam u Svetu Satire od 1986. godine, znači još dvije još godine radije. I proslavit ću 30 godina rada. U Satiri objavio sam dvije knjige. Prva knjiga se zove Hleba i cigara i ove godine sam objavio drugu knjigu Taština, Taština. Ja bih pomenuo ljude koji su učestvovali u štampanju ove knjige. To su pre svega Književno umetnička asocijacija Artija iz Paraćina. Glavni urednik je Vladica Milenković, recenzent ove knjige Kosta Pavlović, Srba Pavlović. Učestvovali su karikaturisti Tošo Borković, Slobodan Srdić, Miro Georgijovski i lektor je bila Čarna Popović. Koliko nam je do smeha, koliko nam je do opšte situacije, do svesti? Pa, gledajući, recimo ja sam imao promociju ove knjige u Makedoniji, u Delčevu. Čini mi se da se ljudi u Makedoniji više smeju nego kod nas. Mislim da ipak je našim ljudima manje do smeha. Je sad, zašto je to tako, to možda je tema za jednu dužu emisiju. A zašto Makedonija? Mislim, jeste bili pozvani ili ste odlučili? Mislim, zašto baš Makedonija nije, Rumunija ili... Pa, pozvan sam na festival humora i satire u Delčevu. To je nešto tradicionalno, ali tako? Pa, krenulo je pre dve godine i sada je taj festival sve ozbiljniji i ozbiljniji i naravno nastavit će se sa tim festivalom ili ima stvarno vrlo je ozbiljan i ove godine oni pokušavaju da imaju i podršku od njihovog ministarstva kulture, tako da će, znam, da će biti sve bolji i bolji. Jeste druže satiričari? Imao sam dosta gostiju. Da li se druže vaše kolege? Da li se družite kolege međusobno? Da. Razmenjujete, da, pričate? Da, naravno i zahvaljujući Facebooku to druženje je bukvalno iz dana u dan čujemo se i
dosta smo povezani. I ne samo u Srbiji, nego čak mislim da su satiričari i uopšte aforističari ljudi koji se između sebe najviše druže i povezani smo, znači, sa svim onim bivšim republikama, znači povezani smo sa celim regionom i ne samo sa regionom, nego i sa ostalim zemljama i mislim da je aforizam i satira, iako je totalno skrajnut, kao književna vrsta najzastupljeniji kao naš brend u inostranstvu. Sve vas inspiriše, pretpostavljam. Pa, i sve vam je zanimljivo, nema šta vam nije zanimljivo. Naravno, to i jeste odlika pravog aforističara da mu sve bude zanimljivo, pošto je aforizam podeljen između humora i satire. Kaže se da se humorom skrivaju svoja nezadovoljstva, a satirom otkrivaju. Znači, morate da obuhvatite sve da biste bili sasvim, da biste bili dobar aforističar. Ne možete samo obuhvatiti politiku, znači pisati samo politički aforizam ili baviti se samo humorom sa nekim jeftinim štosovima prolaziti. Znači, morate da obuhvatite sve da biste bili sve obuhvatni. Kada nešto napišete, jel ispravljate ili to tako ide, ili kada napišete pa kažete možda sam mogao nešto dodati, jel ima toga? Mislite već kad objavim, da li, pa kod mene ne. Ili dok stvarate možda, ispravljate, dodajete. Dok stvaram, da. Postoji jedna anegdota u svetu satire, ne znam tačno ko je nju izrekao, kada su pitali satiričara, odnosno aforističara, šta radiš, kaže evo me na Zlatiboru. Kaže, pa dobro, šta radiš na Zlatiboru? Pa 7 dana sam na Zlatiboru. Pa dobro, šta radiš na Zlatiboru? Kaže, pišem jedan aforizam. Tako da na aforizmu se dosta radi. Kaže se, ako hoćete da napišete dobar aforizam, na njemu se mora mnogo raditi, dosta raditi. I kaže se da je aforizam u stvari jedan roman u malom. Naziv knjige zanimljiv? Naziv knjige zanimljiv, Taština, taština. Kada sam razmišljao o nazivu knjige, naravno hteo sam da naziv bude jak. Baš ste jaki. Pa razmišljao sam šta može da bude toliko jako. Toliko jako, onda sam razmislio i rekao sam, pa ne postoji ništa jače od taštine, taštine. U kakvim ste odnosima sa taštom? U odličnim, ja sam rano ostao bez majke, tako da mi je tašta druga majka. I naravno uz njeno dopuštenje nastavljamo. Pozdravljamo sve tašte ovoga jutra i preporučujemo da nam se jave ukoliko želite da imate knjigu. Ne samo tašte, javite se poštovani gledovci, šalimo se naravno, 310 011, da malo uživate uz aforizme i satiru. Koliko je teško nešto napisati, koliko je teško o tome da razmišljate da li će to da ima nekih negativnih, pozitivnih iskustava, da li ste ih imali uopšte? Pa, ja jesam na početku, ali... Koliko u tom trenutku razmišljate šta će se desiti, da li će se nešto desiti ili o tom uopšte ne razmišljate? Pa, obično kad počinjete, vrlo ste mladi. I onda ne razmišljate o tome šta će se desiti. A što ste stariji, sve manje strahova imate. Tako da... Uvijek je vreme da objavite ono što mislite da objavite. A šta kažu vaše kolege, kako oni prolaze? Da li su imali, da li uopšte razmenjujete ta iskustva i da li oni uopšte govore o tome? Jeste otvoreni jedni prema drugima? Naravno, ili... naravno, otvoreni smo jedni prema drugima. Možda neka starija generacija imala neke problema. A ova današnja ne i u zadnjih možda jedno, pa recimo zadnjih 30 godina ja nisam čuo da je neko imao nekih problema. Eto, ja lično sam imao recimo problema kad sam počinjao, ali to je bilo onako sitno. Šta ste kritikovali? Vlast. A, kritikovao sam vlast i naravno grešio sam na početku jer sam pominjao imena nekih ljudi. To nije dobro, da. Ne, to je u redu. Da ste malo to zataškali, bilo bi bolje. Ne, nije to problem. Kamuflaža je vrlo bitna. Ne, nije to problem. Možete vi da pominjate imena, nije to problem. Nego se to ne radi. To su u svetu satire i u svetu pravog aforizma. Vi ste htjeli da bude to originalni? Pa... Nešto ste htjeli. Namere su vam bile te, ali to nije bilo dobro. Kada pišete aforizam, morate da pišete za sve. Znači, ako se ja obraćam televizijskom voditelju, ja ne mogu da kažem Branko Petrović.
Ja mogu da kažem televizijski voditelj, znači da se odnosi za sve voditelje. Za celu branšu. Tako je. Tako je. Ali ja vi ste rešen. Bili direktni. Pa bio sam direktan i onda što sam nije imao... bilo dobro? Pa nije bilo dobro, recimo ja sam slao Minimaxu u Tup Tup. Bilo je nekih aforizama koje čak ni Minimax nije smeo da pročita. I on je onda znamo koliko je sati. Tako je. I on je tu ipak rekao preko radija, on je rekao šta je Goran poslao, znači i na taj način mi je rekao ok, ovo sve, ali nemoj da šalješ. Naravno, dešavalo mi se da mi otac kaže, ako budeš išao u zatvor, ja ti u zatvor neću doći. Znači, to je, eto, to jeste imali prilike da se družite sa Minimaxom, da ga upoznate? Minimax je bio veliki čovjek. Upoznali smo se i ja sam bio mlad, ja sam imao 22-23 godine. I ja sam mislio da je on to zaboravio. Mislim, ko sam ja, Goran Radosavić, koji je bio Minimax. I jednom je sedeo u kafani Orač u Beogradu. Ja sam slučajno prolazio i on me onako kroz ono zbunje me zvao kao Gorane, dođi na ručak. Ja bio me sramota, mislim, kako se on mene uopšte seća i tako. Eto, to je taj bio. Znači, imali smo dva susreta, naravno. Čuli smo se preko pisama, bukvalno svake nedelje. Jer bio duhoviti van mikrofona, ne. Van studija. Kako ne. Kako ne. Jeste. Pamtimo ga kao čovjeka koji je imao i problem i kada je i objavljivao šta je objavljivao i šta je govorio. Pa više su mu stavljali usta i ono što on sam nije rekao. Ajde, ovo je novembar mjesec, pa da se opet na još jedan način posjetimo Minimaxa. Rođena mu je bio 5. novembra, tako da nije zaboravljeno. Znači, ostao je. Nije, naravno, i nikada neće biti. Hoćemo da čujemo još par aforizama što ste mi spremili. Čovjek je mera svih stvari, a ima i onih koji su prevršili svaku meru. Kod nas je sve naopačke. I umjesto grana, balvani su nam na vrhu. Put posut ružama je trnovit. Đavo je došao po svoje, budi Bog sa nama. Ljubav je bolest koja leči. Iskoristite svoje vreme. Neka radi za vas. Satira je sport za koji ti ne trebaju mišići. Siromašni smo da nam para nema. Armija nezaposlenih puca. Nemoćni smo kad ograničeni imaju neograničene moći. Natalitet je dokaz da ne mislimo ni na ono za što najmanje pameti treba. Žive je lakše sahraniti kad im se popenjete na glavu. Mi smo Srbi do koske. Kožu su nam odavno odrali. Obećanja najlakše padaju u banana državama. I pošto je ovo jutarnji program, budite se. Smrklo se. Dobro jutro. Koliko ima aforizama uopšte? Jel znate koliko ste toga napisali? Jel nije sve ni moglo da stane u knjigu? Hoćete možda, jel u planu i sljedeće? Pa znam koliko sam otprilike aforizama napisao, ali aforizmi se ne broje. Ima nekih autora koji broje svoje aforizme i onda na početku ili knjige ili uvek to ističu, u ovoj knjizi je recimo 500 aforizama. To uopšte nije bitno. Najbitnije je da barem jedan aforizam ostane iza vas. Meni je cilj da iza mene ostane barem jedan aforizam i često mojim kolegama u šali kažem oštampaću jednu knjigu sa 300 strana i na sredini te knjige će biti samo jedan aforizam. Znači, svuda okolo će biti prazne strane i u sredini će biti samo jedan aforizam koji se nadam se će ostati iza mene. Jel sarađujete sa medijima, jel neko objavljuje vaše aforizme? Naravno. Sa Minimaxom ste sarađivali? Naravno. Tu su Novosti, Politika, Etna i tako dalje, tako dalje. Jel se što pošaljete se i objavi ili pa naravno, i tamo selekcija? Pa naravno, ali to je takva selekcija da se objavi ono što je najbolje. Dešava se naravno da pošalje nešto i da se ne objavi, naravno, ja se ne ljutim. Mislim, jer uvek nema prostora za sve. Jel tašta pročitala koji jeste njoj dopada? Jeste, čak je i učestvovala u snimanju jednog mini spota, tako da, koji je na YouTube-u, tako da...
Inače, ovu knjigu možete čitati online na mom sajtu radosavljević.net, tako da oni koji ne budu došli do ove knjige mogu je počitati na sajtu. Ta što je manekenka ili nešto je čitana u spotu? Čitala je jedan aforizam u spotu, naravno. Koji joj se dopao, vi se sećate? Pa pročitala aforizam, samo se setim, možda nas dobro vodite, ali nikako da vam vidimo leđa. Dobro, jeste bili na sajmu, kakvi su utisci sa ovog godišnjeg Ove godine sajma? Nisam bio na sajmu. Niste imali prilike? Ove godine nisam bio. Šta je to bilo, je baš dobro. Pa, jednostavno. Kinezi su čuda napravili pa, sa svojim štandom. Pa, pretpostavljam, a ove godine nisam prošli, jesam. Jednostavno od obaveza nisam stigao ove godine. Jel pišu žene aforizme? Naravno. Nešto nisam imao prilike da upoznam ženu koja voli satiru i aforizme. Naravno. Jel vi znate, jel ima koleginica? Naravno, kako ne. Tu su pre svega Pavica Veljović, Dejana Sajlović. Da, ona onda je bila, nikako, da. Nikako ne mogu da zaboravim. Ali su u manjini nekako, bih rekao da više pišu. Pa dobro, onda Vesna Denčić, naravno, ne možemo nikako zaboraviti Vesnu Denčić i Jasminu Bukvu. Danicu Mašić, Dalibor Kušišmanović, Kebđiju i ima ih dosta. Inače, ja na Facebooku imam svoju grupu koja se zove Liga duhovitih i sve više je autorki, što je zanimljivo. I cilj mi je naravno da prikupim što više žena i ne samo žena, nego pre svega mladih koji će se probiti u taj svet satire. Da bude, jer, da bude mnogo žena kod vas, pa ćete naravno, da pa naravno. Pisati, imat ćete više inspiracije. Naravno, čak sam uspeo da okupim mnogo žena oko sebe, tako da jedan naš aforističar iz Bijeljine, Grujo Lero, kada je pravio svoj festival u Bijeljini, on je rekao: Gorane, molim te, pomagaj, žene su baš to, žene su oko tebe, treba nam žena za moj, potrebne su mi žene za moj festival, tako da sam mu pomogao. Je li ima sad neki festival uskoro do kraja godine? Naravno, to isto moramo da pomenemo. Vrlo bitna manifestacija 25. decembra na Kolarcu se održava Satirikon. Satirikon je zamišljen prvenstveno da kao nije to festival, nego kao manifestacija gdje će se satiričari pre svega i aforističari pre svega baviti humorom i znači na jedan relaksirajući ovaj način uvesti ljude u novu godinu. Znači neće biti previše satire. Tako da naravno 25. decembra dođite na Kolarac. Ja mislim da sve počinje u 7 sati. Naravno, to možemo da... Promociju knjige sam održao u Delčevu, znači u Makedoniji i u Ivanjici, na Nušićijadi. Nisam želeo da održim promociju knjige u Beogradu, i zbog svojih obaveza i zbog finansijske situacije i planiram da za 30 godina rada, znači 2016. vjerovatno ću oštampati još jednu knjigu i onda ću napraviti jednu veću promociju. Inače, često imam promocije zato što učestvujem zajedno sa pomenutim Vladicom Milenkovićem koji je bio urednik ove knjige i sa Miodragom Stošićem. Iz baš te Lige duhovitih na Facebooku izbacili smo već dve knjige satire. Ove godine nismo, ali sljedeće hoćemo. Zove se Artija, gdje učestvuju aforističari sa svojih 15 najboljih aforizama. Nas trojica izaberemo te aforizme. Tako da često imamo promocije te knjige, tako da sam dovoljno zastupljen i mislim da bi i ova promocija bila malo mnogo. Eto. Je li ima mladih ljudi koji pišu satiru, aforizme? Je li imate naslednike? Imamo. To je dobro. To je dobro, ali ja primećujem da se mladima ne daje šansa. Pa mislim, ne daje mi se dovoljno prostora. Pa dajte, zovite ja... ih, daćemo im prostora. Važi, eto, hvala lepo što ste bili gosti Jutarnjeg programa. Pozdravite taštu, pozdravite sve tašte. Naravno, pozdravite sve tašte. I očekujemo novu knjigu, eto.
obeležit ćete 30 godina uspešnog rada, želim vam sve najbolje, tako pa je. Možda neka promocija u Staroj Pazovi, u okolini, ja zašto ne da dođemo. Zovite, doći. Da svi zajedno uživamo. Hvala. Ostanite još malo, pogledat ćemo jedan prilog kako stojite s kupusom, jer volite kupus da jedete, kako smo rekli, svadbarski. Posebno svadbarski. To je najbolji. Bračni par Jovanović iz Stare Pazove ove godine proizveo je 10 tona kupusa. Čestitamo i gledamo prilog.